Kulturno-umetnički program, takođe malo bogatiji u odnosu na prošle godine, bit će folklor ansambla Doma kulture, bit će određeni monolog Aleksandra Živkovića, Aca Lise, bit će recitatorski deo najmlađih, pošto je praznik prosvetara i Svete Sava 27. januara, tako da će imati neke izlaganja pored literarnih radova i recitacije na temu Moj grad Pirot i Peglana kobasica, muzički program naravno, tako da kažem, sve neko ide svojim tokom, polako privršavamo, postoji interesovanje, bit će negde preko 50 akreditovanih novinara i televizijskih ekipa iz Srbije, Makedonije i Bugarske, i eto, još malo da nas vreme posluži, kažem da ako može bude još bolje vreme za vikend, cena karte je 200 dinara u odnosu na ranije godine kada je bila 400, pre svega da motivišemo najprije Piroćance, naše sugrađane da eto dođu da posete sajam, da probaju širu dijapazon ukusa, ne samo pirotske peglane kobasice, već i dinarije i sireva, i da svi zajedno uživamo u ukusima Pirota i Starog Pazova.